Ne puče kiša. Ne znam koliko će se čuje svađa, ali okay, sad ću... Ti hoćeš da svađaš, ti reci. Ne, da nam daju neki papir, možda čega rasteraju odavde, tako? Da. Član zakona. Ili, ako kaže više karte po kom osnovu, ne? Ako ti ne kaže po kom osnovu, ne moraš da daš neki karte. Stvarno je, da. Jesi obrisao ti ta brava brisa? Ne, to da sam nije. Nema, nemoj da ih zove. Oni možda ih nisu za nas. Imamo istu firmu, to je jako važno. Da. A to je, ko je to sam? Neki mali? Mirolas. A Mirolas? Alfa 6000. Da, ovo i 7 meseci i tako dalje, gledam. Zbog snimanja video, to je... Da. Da ideš ova dvojka, 3400 recimo, da će biti... Ovo je 7R Mark 2, ali on je toko za video. Ovo je više za video S. Jeste, da vidio, da. Imam ja Mark 3, kao. Tu imaš ovaj... Keno. Da. Job, ovo je prešito. Pa znam, da. Bez vi da ste ušli bez nekog odobrenja na vrata. Odvoljeno, ja ga već te bilo, nije bilo nikakve table, pa su se malo te ljudi. Niko vas nije upozorio da ne ulaze, pošto je ovo zona gradilište zabranjeno i ulazi zabranjeno. Nije. Baš ste ipak zagajagovali ovdje, mislim čovjek je bio pre 2 minuta. Zato što radimo ovdje u ovom parku, znači kod ekonomskog fakulteta. Ne, samo kažem, mi smo na tribunku ovdje kod ekonomskog fakulteta. Imali smo prijavu u Hercegovini, jako smo bili prijavni. Znači,
Idemo, jasno. Ja kad dozovem u Strahinića vana da je muziku jedan sat noću, ne dođete noću. Ili dođete pa nema, Znači, prijava je bila, kaže da su policija nekada, kaže, posuđila da neko ne ostalo snimanje, oko nečega ne znam kako bude mi prijavicu. Nigde ne piše ni da možete uzeti nešto uzeti, da ne možete snimati, ništa ne piše. Ne, ja to vama nisam ni rekla da, da si zabranila, niti ja mogu to zabraniti. Išao nam je čovek bez ikakih obeležija i rekao mi moji to napustite ovaj privatni prostor. Da. Ja sam rekao ja ne želim to da uradim, zovite me Boru, nadležno. Ne, tako su i nama isto prijavili, da, kažem. To je to, nije bilo sukoba nikako. Da, znamo šta je ovo. To već nikad nema nikakve par table. Da, molim vas da nas ne fotografiš, sad ne, naravno, naravno. Isto jako ljudi. Ma da, hvala, puno. Svako svoj posao radi, nema šta. Ne, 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 sad ćemo mi da snimamo, ja ću napišu sad vest, da dobijem ovo. Gde je Miša sad, šta ne razumem uopšte? Čekaj, ovo je način, pa ćete već ti sretiti će bar. Na sredu, na sredu se pijem. Šta je za hoće? Pusti me, pošto ne vidjeti sretiti će bar. Jagrad. Aha, aha, da, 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 da. Aha, aha, to ja, tamo stanje. Da se već reši nešto kad smo tu. Ona je tamo tima, to je tima. U obezbeđenju i otišao izgled. Onaj, šta je već? Tamo nema tamo, tu su bila otvorena. Mislim, šta sad, evo to moram početi da snimam. Hvala vam puno. Ništa lično, ne biće zvati, znači tamo u Boru i da dođemo, pali smo da si. Uuu, ne snimamo ništa sad. Ja slučajno. Možda je tamo problem. Dobro, evo. Radim. Ovo gradilište, koliko je već ovdje? Ne, ne, videli smo ovdje. Ovdje radim, radim. Znam ja za svega i sve ovdje. Ajde. Otimo ti šef sektora. Šef sektora? Da, čolok. Sačekajte, nemojte ništa. Nemojte, čolok. Dobro. Sektora, ko? Ne treba sad, no? Evo, slabo je previše. Ne, okej, ljudi radi svoj posao. Ma, pa naravno, Bože. Slabo previše da bi... Ne, znači, samo je nama vijest da su... Gledam to, da je naša ekipa pokušena da bude udaljena sa javnog prostora. Dobro, vi ste došli, radili ste svoj posao, niko vas nije ustavio. Sad jedna neka lica prišla koja sam rekla da... Da, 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 Evo je zvratno, kolegi. Evo, Berezen, još sam to... A dobro, ne smije da se snima, a dobro, ne možete snima ovdje fotografiju. Ovo, jes, ali u smislu, ali će na goste šta... Mi snijemo za privatne neke fotke. Ne, to nije, zakonom obavezno, kao što je zakonom obavezno da postoji tabla za gradilište. Ovo snima, pa da. Nije gradilište. Misa vam je podješla. Nije ogređeno, tako. A ko su evo ljudi, ovi što gledaju sad, ovo tu, evo na prijatelju. Stavi negdje za sve. A, evo još kolega. Droga. U, evo još troje kolega. Znači 10 ljudi. Troje. A ovi na biciklima, inače ovdje stavamo. Dobar dan. Dobar dan. Nisu kod nas.
Ovo samo su primjerice tamo koji napraviti konferenciju tamo. Ajde, ne, ali ovo nije konferencija. Dobro, šta god da je... A možete da nam kažete zašto, zašto ne? Ja i ti smo već imali više puta razgovore o tamo, o bicikli i ostalo. Ajde, molim te, pomeri se tamo gde je gradilište. Ali nemate li mene šta da molite? Ja vas pitam sada po kom osnovu vi mene udaljavate. Da li sam čuo? Čuo sam. Pa niste mi rekli razlog. Ne, dajte mi zaista nešto jasno. Na gradilištu ste zatvoreno gradilište, pomerite se ili stavite vašu opremu. Pa pitate me 16 puta, ja vam kažem. Ograđen je postup, kako ste vi došli, znači lopo možda preskoči preko zida. Nije bila ograđena. Evo, kako nije ograđena? Počinu se okrenuti na pogled. Nije bila ograđena, što ste nije ulazili. Ma ste vidio tamo da je ulaz otvoren. Možemo da vidimo da je ulaz otvoren. Vi ste pored radnika prošli uzgled. Ne, onda ste. Onda ste prošli. Onda ste pored žice prošli. Nije bre otvoreno. Otvorena je bila žica. Pa će vam stalak. Osjećam da će ovako padne. Gulet, osjećam da će tako padne. Beli, osjećam. Budite ljubav. Budite ljubav. Ne, ovde je nestabilno gradilište. Pomerite se, molim vas. Molim vas, ne dirajte nam opremu. Šta ćete zovem policiju? Nema tablata, ne može se uđe. Ajde, policija je pozvana. Ovo sačekat ćemo policiju od ovog. Sačekat ćemo ovdje, ako vi se ne ljutite. E, pojde spakuj ovo da ne bi sad. Evo spakuj. Ajde, spakuj ovo i idem. Spakuj. Ne pravite problem, bez veze. Sebi, ajmo. Koji je osnov to što gajite? Recite mi, ja ću to gledati. Pošto nemate, baš ću ću gledati. Pa vi ću tom osnovu kažete li što tajice. Kom te? Dobro što ću gledati. Ne, samo. Ne daš iti kontaktu? Upozorenje da daš, da ne daš, no upozorenje, primenjuju se presudu. Da se fotografiju kad smo ovdje. Ličnu kartu! Molim! E daću, da li se sad za sve uvijek. Piši. Piši. Slobodno privuđu metanje. Čekaj. Dalje. Došli ću kartu. Molim! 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 Ujo, možete da je... I vi smo vidite. Pa dobro, ako njega vodite, idem ja sa njim. Budinik ne umeće. Pa evo. Čekaj sad. Stanite tu. Pa dao sam ličnu kartu, ući da im sam. Čekaj tu. Ići ćeš, napred ti, stari ići ćeš. Ja ti garantujem. Pa nisam priznanje nikako napravio, neću stojim ovdje. Priče sad. A što ste... Gotova priča više. Gotova priča, postupanje počelo. Gotova priča. Okej. Da li se liška još tačke? Lična karta. Izvinite, gospodine. Nemojte ga načinjati tačke. Samo ove. Da, čekaj, direkcija. Ne spiši. Da, ali moj... Biće tu kada, tačke. Okej, okej. Jesi sklonim? Sada, tamo, ovdje. Pašći vam, ja vam kažem, gradilište nisu biti. A šta da radim? Da idem tamo? Glasite, da, tamo pomerite, tamo. A uzeli ste mi ličnu kartu? Vratit ćemo, vratit ćemo to, zada. Kako idem bez ličnu kartu? Doneću vam ja ličnu kartu. Ja ličnu kartu. Pa postoji. Kuri, nemojte što da nalazi ličnu kartu. Ovdje je bilo. Samo da tišno. Ovdje je možda bilo otvrno, ali... Jesam. Nije za vaš odzor. Mi vrlo dobro sad. Vi više parnike i nešto sjećate. Ja sam ovdje ušate da se nadmudujete. Ja ovdje se vidi se, ja sam se uvijek po skoradu. Ne sjećam se ko se budem vratio. Vesna, kaži mi da idem tamo sa kamerom, do kamere. Pusti, jesu ti vratili vičku? Nisu, nisu. Ja ću uvijek.